Evo drugari da vidimo zašto je lep život na selu. Gde si, Lara? Gde si? Bravo. Gde si, Berta? Berta? Ona je zauzeta. Jede. Biri, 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 biri. Lupčići su. Da vidimo da li ima neko jaje. One tu šetaju, kljucaju. A sad da vidimo da li su snele neko jaje. Ovdje ne. A ovo kako ćemo. Da vidimo šta radi on tu. Opa! Evo zašto je lepo kad si u selu, znači treba da doručkuješ. Evo vidite ovdje druga koka se sprema da snese. Evo i ovdje jedno. Opa! Ovu tamo nećemo da uznemiramo. Inače ovo su mlade koke. Tačno 6 mjeseci.